Gde ste ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Minecrafta. Danas ćemo snimati na serveru Paintball. Ja sam sada crveni tim. Meč počinje za 10 sekundi. 5, 4, 3, 2, 1. Evo ga. Ja sam crveni tim. Na ovom serveru nešto neće da radi skin. Pa nemam skin u ovoj epizodi, ali nema veze. Snimamo paintball, nastavljamo. Evo plavih. Dođi. Te ubijem. Kasno. Čakaj. I sada znam da snimamo. Nastavljamo. Izvinite zbog zvukova u pozadini. Opominjem, ali ne prestaju. Mnogo puta me ometaju svakakve zvuci u snimanju. Evo neki... kako dobro izbjegavam. Ko ninja sam, bre. Idemo. Napadaj. Dobro. Ovaj server je ranije bio mnogo glup, ali sada je postao bolji. Šta bi ovo? Da, postao je bolji zbog mini igara i Hunger Gamesa, a imam još jedan bolji server od ovog na kome ću snimati Hunger Games. Ovdje ću snimati paintball i neke mini igre. Idemo. Vidio sam neko. Evo ga. To! Tako je, bre. Pogođen je. Ovo je prvi koga smo danas skinuli. Idemo još. Bože. Da se ne zanosimo toliko. To! Opet sam ga pobedio. Idemo. Dođi vamo. Što bi ovo? Pogodi me, čovjek. Zone daljine. Ajde da se popnemo tamo gore. Da osmatramo situaciju. Izgleda da sam jedini od crvenih. Pogodi me, brani plavi. Kako se čuju zvuci, ko da bacamo flash. Idemo! Šta bi ovo? I izgubili smo. Sad ću budem plavi. Vidimo kako ćemo ići u plavom timu. Meč počinje za 15 sekundi. Imamo vremena i da uđemo u tim, ali ja sam već ušao u plavi. Evo za 8 sekundi. 7, 6, 5, 3. Evo, kad se završi ovaj meč, vidit ćemo šta ćemo. U ovom meču znači moramo da pobedimo. Napadaj! Kako? A da, on je sa mnom. Ja se malo zaboravljam da sam plavi. Napad na crvene. Uje. Za malo. Evo ga. Eno ga onaj. I pobedili smo. Ekstra.
Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se